Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL, danas ćemo igrati mini igre. Idemo ljudi moji, svi znate za ovu mini igru, jako je često snimam. Treba da ostanemo zadnji na ostrvu i to je to. Vidi ovog dečka, pa ne može to tako. Vidi ga kako trči, a htio si sporo da ideš, pa ne može, evo ga i ovaj. Gde ćeš bre, pa ne može tako. Hoće svi da propadnu odmah. Nema zezancije na početku, to možete raditi na kraju, znači kad ostane dvoje, troje ljudi, ali ovako kad je puno ljudi ne smete ići sporo uopšte. Idemo ljudi moji, da vidimo. Mi smo i dalje na drugom spratu, ako budemo padali dole moramo gledati gdje padamo. Ok, dobro. Ali da ostanemo na drugom spratu što duže možemo, jer ovako su veće šanse da pobedimo. Ok, našli smo ekstra putić, samo polako. Nećemo brzati zato što je ovo ekstra. Ok, kud sad, idemo pravo. Ajmo, tako je brate. Tako je brate. Inače ljudi, pre nego što sam krenuo da igram ovu mini igru, dosta je Balkanaca bilo tu. Svi su pisali Serbijane, sad ću da te pobedim, Serbijane, sad ću da te pobedim. Pa ajmo da vidimo ko može mene da pobedi u ovoj mini igri. Ajde da vas vidim. Opa. Tako brate, tako. Ok, dobri su igrači za sad, koliko vidim, znači dobro igraju. Idemo vamo. Čekaj, kud sad, ovo je moja greška, ne! Ne ljudi, koje smo mesto? Drugo smo mesto, ne, prvi sam! Da li je moguće da smo prvi? Neko je pao pre nas u lavu, da li je moguće? Ja sam mislio da sam drugi ili treći. Nova mini igra kreće za 55 sekundi, idemo da uzmemo kit. Što se tiče ovih kitova, ja nikad ne uzimam ovaj kit ili ovaj kit, zato što je jako teško u ovoj mini igri kontrolisati taj kit, odnosno treba da gađate druge ljude grudvama ili polje ispod njih da se sruši, također radite i sa strelama. Mnogo je lakše sa grudvama, zato što grudve onako lakše lete i brže ih izbacite. Svi znate kako je strelu izbaciti, znači jako sporo. A ispod vas se ruši non stop i to je veliki problem. Idemo u žuti tim, šalnice. To je jedini tim koji možemo izabrati. Idemo ljudi, krećemo za 20 sekundi. Ja se nadam da ću i drugu partiju pobediti. Ajmo da probamo danas da pobedimo sve partije koje igramo. Biće jako teško zato što nije sve do mene. Ovdje morate imati malo sreće u ovoj mini igri. Ali dobro, idemo ljudi za 5 sekundi. Čekaj, da li mogu da stignem da skočim dole. Idemo Serbijane! Šalim se ljudi malo. Gle kaki sam. Čekaj bre, sekiru u ruku. Idemo u ruke, odnosno idemo ljudi moji da vidimo ko će protiv nas ovdje igrati, kakvi su igrači. Idemo, prvu partiju sam odvalio, odnosno imao sam sreće, ja sam mislio da sam pukao, da nisam prvi i odjednom piše Bogdan Games prvi. Ljudi su pali pre mene. Opa, ovo je bilo jako rizično, ali dobro sam odigrao ovdje. Ok, tako. Ne, gledaj ovoga. Pa, ne! Dobro je, pali smo na prvi sprat. Jao, jedno srce, samo nešto da me ne udari odozgo. Ne sme nešto da me udari, ok, bežat ću od njih. Jer ako padne neka kockica na mene, ja sam gotov, ok, polako. Stani, sad imam ja malu... Ne! Da li je moguće kako sam propao, bre? Jao, nismo imali sreće, ljudi moji. Ja sam malo razmišljao šta da radim dole na prvom spratu, htio sam da srušim sve lepo i kad oni padnu odozgo da pobedim, ali malo sam zastao i počeo sam da pričam malo više i eto šta se desilo. Samo da vidimo ko će pobedi, ovaj pobeđuje 100%, znači u stvari, sad ćemo da vidimo, tu su negde, ovaj dečko pada sad, nema šanse. Brate, da li je moguće, koliko imaš sreće? Čekaj, ovaj dečko pobeđuje sigurno. Imao je sreće nenormalno, jeste vidjeli gdje je odleteo gore i pao je tačno na ovu kockicu. Gledaj ovo brate. Ovaj dečko zna da koristi ovaj kit, kao što sam rekao. Vidite, on je pobedio, Tony Bro 99. Ja sam treći ljudi u drugoj mini igri. Dobro, nije loše, ali moglo je bolje. Sad ćemo da vidimo šta se događa. Ok, dobili smo dosta poenčića. Idemo ponovo da uzmemo kit. Idemo na treću partiju, ja mislim da ću pobediti sad. Nismo imali sreće u drugoj partiji, ali dobro. Zašto ovdje fali voda? Ovdje uvijek ima neka voda, ali sad je nema. Ovaj dečko je sa Balkana, kao što vidite. Samo da vidim. Gdje je nestao? Alo,
Ti si Enderman pravi, ti nestaješ, brate. Da li je ovo bio bug ili šta? Ili je ovo pravi Enderman? Endermanu, beži od mene. Nova mini igra kreće za 45 sekundi, tako da, ljudi, odoh ja opet da skočim. Servijane, nemoj! Ne, Servijane! Idemo, ljudi, na treću partiju, idemo. Ajde, prebaci nas na mapu, okej, ova mapa je za mene srećna, uvek ovdje pobeđujem, ali sad ćemo da vidimo. Ima dosta dobrih igrača. Zašto skakućeš ti? Zašto skakućeš? Beži od mene. Zašto hoćete svi mene da zgurate dole? Možda zato što sam dobar igrač ili nešto tako, a? Opa, Đurđe, ovo je bilo rizično. Kud sad? Ne tamo. Idemo ovdje po centru. Stani, kako je se ovaj popeo gore? To je ekstra fora na ovoj mapi, znači možete dugo ostati tu. Opa. Evo, popeo sam se. Ja. Ne! Jao, brate. Kako sam se samo izvukao odavde? Da li je moguće? Dobro je. Ne! Dobro je. Wow, brate. Čekaj, kud sad, ljudi moji? Kud sad? Tako, bre. Idemo dalje. Ostao je još jedan dečko. Šta se događa? Ne! Drugi smo, ljudi moji. Da vidimo gdje je ostao onaj dečko. Verovatno se popeo gore. Gdje je? Evo ga ovdje. Brate, nisam mogao nikako da ga pobedim zato što ovdje je bilo veliko polje. Mogao je da se šeta još minut. Znači, u trećoj partiji smo bili drugi. Idemo sad na četvrtu partiju. Ajmo, odigrat ćemo još 2 partije i to da bude to što se tiče današnje epizode. Idemo u žuti tim. Ovco, zašto ti stojiš tu? Zašto stojiš tu kad nemaju 2 tima? Ja ne razumem ovo. Šta se događa sa tobom, žuta ovco? Treba da uzme neko makazi da te ošiša kad si glupa ovca. Zašto stojiš tu, glupa ovco? Šalim se, ljudi, malo. Ajmo vamo, ljudi moji, da uzmemo kit. Okej, neki ljudi pitaju da se slikaju. Sad ćemo da vidimo. Ajde da stanemo vamo pa da se slikamo sa svima. Pa da li je moguće da ste svi sa Balkana? Vidi vatromet. Stani, ajde, slikanje. Ne, slepe miševe! Ne! Alo, Batmanu, ne puštajte slepe miševe. Jesi čuo? Koliko ljudi? Da li je moguće da smo svi sa Balkana? Ovaj Mineplex je prepun ljudi sa Balkana. Pogledajte. Balkan Team! Šta se događa ovdje? Ovo želi da otvori nešto. Pa otvaraj, sine moj. Otvaraj, 2003. Verovatno godište. Sad ćemo da vidimo. Krećemo za 15 sekundi, ljudi moji. Da vidimo ko je sve sa Balkana. Ma ovi ljudi su sa Balkana. Pa nemoj me gađati lubenicom. Ovaj neki lik je lud. Beži sa tom lubenicom, bre. Neću da jedem lubenicu. Ne jede mi se. Pio sam Coca-Colu. Ne ide sad lubenica. Idemo, ljudi, na četvrtu mini igru. Evo ga, dečko sa Balkana. Olo, što ti je tako ružan skin? Šalim se, dobar ti je skin. Idemo, ljudi moji. Ajmo da probamo da pobedimo. Vidi. Pa da li je moguće? Odmah sam pao na drugi sprat. Beži od mene. Sad laguje neverovatno. Ali dobro. Idemo, ljudi moji. Kako nismo imali sreće u ovoj četvrtoj mini igri. Ovo nije normalno. Ali dobro, šta da se radi? Brate. Ovo pada odozgo. Ovi igrači su ekstra. Tako je, brate. Tako je. Opa! Kako sam odigrao ovo kao pro. Okej, ima nas još 4. Tako, brate. Tako, samo polako. Stani, kud sad, nemam izbora. Moram polako ovdje ići. Kud sad, ljudi moji. Stani. Okej, tako. Samo polako. Ne, nisam uspio da skočim tamo. Treći sad, ljudi moji. Samo da vidim šta će uraditi ovi ljudi ovdje. Andrej je pobedio, koji sam bio 3. Da li je moguće, bre? Danas nas nešto neće. Prvu partiju smo pobedili. Idemo, sad ćemo da odigramo još jednu mini igru. I mislim da ćemo pobediti. Znači, baš ću da se potrudim. Tako da, idemo novi kit. Idemo u žuti tim. Ma beži, bre! Šta će mi žuti tim? Glupava ovco. Ajde, sačekat ćemo sad da dođu novi igrači i da krene nova mini igra, ljudi moji. Šta se događa ovdje? Jedne svinja, čekaj svinjo. Da te šinem po bulji, čekaj. Dođi vamo svinjo. I da ti iščupam taj krivi repić.
Dođi vamo! Alo, nemoj da bežiš! Gledaj svinju, jede lubenice! Alo, ostavi to nama! Gdje je lubenica? Gdje je svinja? Nema ništa, ljudi moji! Bogdan car. Hvala. Hvala. Ne mogu da otkucam hvala, ali dobro, vidjet ćeš u klipu. Idemo, ljudi moji. Samo polako. Idemo vamo. Gdje ćeš, bre? Gledaj ovoga. I gledaj sad. Opa, kako sam ih izradio, jeste vidjeli? Opa, Đurđo, sve je palo iza mene. Kud sad? Ne vamo. Ludače, ne vamo. Ljudi, pukli smo danas, znači danas smo pobedili samo jednom, ali šta se radi? Da vidimo kako će odigrati ovi igrači. Ovaj dečko pobeđuje, nekako mi deluje sigurno, sad ćemo vidimo. Ajmo da vidimo, moja procena. Ovaj ovdje zeleni, kriperko, a ovaj bundeva pada dole, 100%. Ajmo da vidimo, da li je ovo neko sa Balkana, ima neki čudan naziv, ne mogu da pročitam, brzo ide. Ajmo da vidimo, onaj dečko pada tamo, 100%, ne! On pobeđuje. Jao, kako imam lošu procenu, ljudi moji. Čekaj, idemo sad na centar. Ajmo na centar, ovdje smo pukli kao dinja, kao lubenica. Kad uzmete ovakvu lubenicu, nosite iz prodavnice, ovako zagledate se negdje i ovako ispustite lubenicu, samo puf. Tako smo pukli. Bežite od mene, bit ćete svi u klipu. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!